Bogat programski sadržaj u Kulturnom centru obeležit će sam kraj meseca marta. U četvrtak 28. biće otvorena izložba Na prvi pogled autora Dejana Dekija Milivojevića, istaknutog slikara moderne umetnosti. Deki je član ULUS-a i ULUPUC-a, član je i multimedijalnog udruženja Car Konstantin iz Niša i mnogih drugih udruženja. Inače je i predstavnik Srbije, projekta Evropske unije Art of Balkan i učestvovao je na mnogobrojnim grupnim izložbama, čak preko 50 u zemljama i inostranstvu. Učesnik je mnogobrojnih simpozijuma i likovnih kolonija. Ima i 15 samostalnih izložbi u Beču, Torontu, Beogradu, Novom Sadu, Mostaru, Sarajevu i mnogim drugim gradovima, a njegova dela nalaze se u mnogobrojnim privatnim kolekcijama širom sveta. Deki živi i radi i stvara kao slobodan umetnik u Jagodini i evo još jednom vas pozivam u četvrtak 28. marta u 19. sati na veliko otvaranje ove zaista sjajne izložbe. Budući da je mart mesec, mesec frankofonije, tim povodom Paraćinska gimnazija u petak 29. marta od 18. sati organizuje veče frankofonije. Naravno i ove godine gimnazijalci, tačnije profesorka Marija Živković, profesorka francuskog jezika i književnosti Paraćinske gimnazije, uz pomoć direktorke Zorice Anđelić i učenika koji vole i neguju francuski jezik, organizuje jedno lepo veče i ja verujem da će to biti zaista zanimljivo. Tu će se predstaviti i deo francuske kulture kroz pesmu, kroz recitovanje, kroz igrokaze i kroz neke druge zanimljive scenske prikaze. Verujem da će biti posvećeno kao i svake godine i na ovaj način se naš grad i kulturni centar, uz naravno veliku pomoć gimnazije i gimnazijalaca, uključuje u mesec obeležavanja frankofonije. Tako da još jednom pozivam sve da dođu i posete naš kulturni centar po više osnova. Kulturni centar je otvoren za sve ljubitelje umetnosti i pisane reči i predstojeći mesec obeležit će bogat kulturni program.